u tom momentu ja ništa nisam znao, ništa, ni kako se to ide, ja sam samo znao da ne moram da nosim duge rukave na more, valjda, i da će biti toplo i da će mi trebati vode, eto, to sam znao. Aha. Imam šator, znam da ga postavim, imam vreću i valjda mi neće biti hladno. Sve je bila pretpostavka, nula planiranja. I to mi je dan... Koliko si para imao? Ne puno, jako ne, reda veličine 300 evra možda. Dobro. Za 10 evra, za 10 evra, za 10-12 dana otprilike. Okay. Što je bilo kao okay, kao, znači, ušteko sam lovom, bitno mi je bilo da se hranim dobro, znači, ne zdravom hranom, bilo čime, samo se hranim, znači, kao da budem... Da bude kalorijski unos dobar. Da, tako je, i onaj... Giros, ko je rođen za to? Giros, evro i pol se ne jedeš, bukvalno. I onaj... Plavo, plavetnilo. Znam te klip. Ma ja, najveći, brat. Onaj... se toga sretio. Pa ne, to mi je bio soundtrack. Da. Gira sam, ripa da se najdeš. Ako, elem, ovaj... Da, nisam znao ništa, ni šta da ponesem, ni kako se nosi, ni kako, šta će se desiti, ništa, ono, grlom u jagode, naravno, dole, mislim, s druge strane, tebra, ideš u Grčku na more, jebogom, znaš, mislim, da odem u šorcu, bre, naći nekog brata, popijem pivu, kupam se, znaš, mislim, znaš, ne, nije sad neka, ono, nisam mogao da pretpostavim otprilike. Uporedo, znaš, gledao sam ja na YouTube-u dokumentarce, drugi ljudi kako voze, kako idu, šta rade, otprilike, znao sam, ali opet s druge strane, nisam imao keša za neku super opremu, ono što sam imao sam poneo, otišao dole i dole skapirao stvar da mene ne treba shorts Texas, jer neću izaći u grad, ne treba mi, na primjer, 4 majice, treba mi 2 otprilike, ne treba mi 2 kupaća, jel? Ne treba mi papuča pored patika jer ću hodati bos. Sve te neke sitnice koje ti misliš da će trebati, pritom jako, jako se limitiran sa prostorom. Ti ne moraš, ja imam prostor, ja bi ponio kuću i bas gitaru i pojačalo i 2 zvučne karte, naš, i sve. Ovako ne, jako se limitiran i taj limit te baca na samo prioritete da nosiš, kapiraš. A u tom momentu ne znam šta su mi prioritete, jer ne znam šta treba nosim, kapiraš. Tako da sam ja očeo dole, ono, grlom u jagode, poneo što sam poneo, skapirao što sam skapirao, ne treba mi knjiga baš ovako debela, na primjer. Znaš, kao, ne treba baš ovo, mogao sam neku ovako tanju knjigu, otprilike od ovolike prošto 17 stranica, pa majko mi je, znaš, pa nosi ono, ne mogu hranu da stavim, ne može sendvič da mi stane od knjige, jebim knjigu. Koja je knjiga bila? Bilo je Razgovor s Bogom, ja mislim. Da, bilo je tako nešto, ja mislim, da. Okej. Okay. Bajs? A bajs, u tom momentu sam imao retro drumaš neki, znači, iz 90. trkački bajs koji nije namijenjen za turing, znači namijenjen za trke, otprilike. Bio je aluminijski bajs koji nije imao one postavke za bisage da se stavio sve ono, nego sam ja natrpao vreću ispod sica pa je zavezao, pa šator stavio na korman. To je bajs, ono, budževina neka bila, otprilike. I to je bilo onako malo mukotrpno svaki dan da se rasklopi, da se sklopi sve ovo, ono, ali prosto to sam imao u tom momentu, kapiraš. I onaj, i shodno tome, ja kad sam se vratio, imao sam zaključak neki, ok, meni bi možda više odgovarao bajs koji mi treba i bisagi ili ne, ili slično tako, znaš, ili mi treba, ne treba mi, znaš, kao što sam govorio, ne treba mi 4 majice, ne treba mi ovo, ono, naš namor kad idem. I posle toga sam bio u fazonu, aj kao da spičim do Čajnića, kao gdje idemo kroz Srbiju, jel, znači, Divče Baretara, i onda idem u Bosnu, uveče za hladni na Targe, bi ga kao ono, i sledeća scena gdje sam ja kampovao, znači, na moru, čuješ talase, bleja, divljih životinja nema, jel, mislim, nema reda veličine da te odere nešto. Sad ja idem isto to na Divčibara, šta je, na Taru. Jebim ti sunce, ja na Divčibarama, od BG-a do Divčibara došao, gore da se raspakujem, super, top, ja na neki vidikovac, zašto ko se ja u Borovu šumu, kida, zalazak sunca, ponio ja knjigu opet, Tanju. Da, Tanju. Tanja, jedna knjiga, nekako mala da ubije naš to vibe. Koja je to knjiga bila? Bila je drugi dio, razgovor, ona je malo Tanja, da. I ovaj, i bila je onaj varijanta... Ja blame tu zalazak sunca, ja postavio šator i bajs, sve postavio tamo u šumi. Ono, raj, a mega volim Borov u šumi, to mi je ono, oče naš, otprilike. I ona, ja čitam knjigu, pa gledam zalazak, kao zalazi, znaš, ja postavio, gledam zalazak, kao super, završio se zalazak, već močilo malo duva, zahladilo. Već pade mrakić, ja se okrenem, tamo Borova šuma, mrkli mrak, buraz, ne vidim gdje sam baj stavio, gdje mi je šator, ne vidim ništa. I u tom momentu samo klik, mijenja se sve. Znači, više nema ono, pao mrak, upala se ulična rasvjeta. No, pao mrak, ne vidim gdje ti bajs, a tamo ti je negdje u šuma, aj ti uđi sad, majčin sin, sam, nema više ni kola, nema više ni sunca, ne vidiš više ni knjigu, nema više ništa. Čevna lampa? Imam čevnu lampu, naravno. I ja kao, dobro, mi ti izvari riz, okej, okay, ja se okrećem i idem duboko u šume. Sad,
Znači, ne znam koliko vas imalo priliku da kampuje sam u dubokoj šumi na divljim barama, na kojim potencijalno ima divljač koja može to da rejela. Sad, ne znam sad da li stvarno ima medvjede ili vukova, ali mislim da se priča da ih je bilo ili da može da naleti. Kao, ja zabao u duboku šumu. I sad moja percepcija kampovanja, našli sam ja kao, da ja kampujem sam i nije mi problem. Da, brati, kampuješ sam i nije ti problem, na moru, u Grčkoj. Da. Aj ti spavaj na divljim barama, znaš, nekako mi je to. Ja se vraćam, dobro, kao, okej, okay, sam sa sobom, kao, znaš, slagao sam sam sa sebe otprilike da je to sve kao legit stvar, bre, nije legit, sasrao sam se, jeba. Da. Ja legao, onaj, u šator i ono, dvije, one, stranice vidim od šatora samo, čuješ kilometar, padne liska, ti odmah kao, fuck šta. Ja kao, jebote, kao, neću nikad zaspati. Neću. 9 sati pao mrak. Ja, naviko na žurke, bre, ja spavam u 3 ujutru, 4, znaš, kao. Nemam neki melatonin, nešto da roknem, da me obori, nemam ništa, jao, 9 sati. Neku valerijanu. Valerijanu, daj šta daš, samo da zaspim, nema šanse. Ja tako blejem i čekam, šušne jedno, šušne drugo, ovano. Rekao, šta ako izbije? Ma dovoljno je, bre, divlja svinja, jebote, ozbiljno ti leži šator, bi ono kad se zalete i ako se počne tu da te roka, znaš ko, nisaj bancija, udar će me u glavu, kapiraš? Ma to crne misli, bre, znači Sodome Gomora. Rekao, da, nisam ponio nikakav, nemam ni sprej, neki biber sprej, nemam nož, jebota, koji sam seljak. Imam nož od bajsa, onaj mali, ovako, pazim, nožić ovoliki. Rekao, dobra, ako naleti, ja ću brzo, pa možda se izvučem. Sljedeća scena, ležim ti ja 9 sati, ležim ovako sa nožićem od 2 cm. Kao govorim, brsam ja, mogu ja to, znaš. Plač, zaspim, nekako, nakon sat vremena. Budim se ja, laver se čuje. Fuck, laveš, kao, koliko je sati, dobro, top 5 sati, vjerovatno. Ustajem ja, ako pičim dalje, idem dolaz za Kosjerić, idem za Užica, gledam sat, 10:30. Znaš, ono, bace me prvi onaj umor malo, znaš, kao, agone, i sad samo kreće ono crne misli, bam, 10:30, ovo se nikad neće završiti, ovo je tek počelo, noć je tek počela, stižu kerovi ganjaju vukovi se ganjaju, ja tu fazon stižu vukovi. Kao, vrlo logična kalkulacija bila, čuješ kerove, znači složiš kerove, onaj, srne, vukovi, dolaze vukovi, ok, dolaze vukovi, sljedeća scena, to je bilo najekspresnije, onaj, pakovanje šatora, ja sam tebra izletio i ovako rukama obje ručke ščepo šator, fum, i digo ga i stavio ga na rame i bajs po drugu ruku i štura iz te, iz sljedeća scena, ma to da je bila kamera, to bi plač bio otprilike. Znači, scena, ja bukvalno u 10:30 nosim šator i bajs i trčim krošom, ovako, hop, izlećem na ulicu i sad scena kao u filmu. Znači, kamera ide ovako, lik, izleće, drži šator cijeli sklopljen u ruci, i bajs, izleće na sred ulice, a odozdo idu kola, lik i riba upali, duga svjetla u mene. Ja ovako kao, fuck yes, duga svjetla, to je to, spašen sam, a njih dvoje zgranuti. Znači, u kolima stoje, ja spuštam šator na sred ulice, spuštam bajs i prazim, e, sve je okej, okay, onaj, samo kampovo sam ovdje malo, pa nije baš bezbjedno, ne? I on je u fazonu, pa ja si dobro, jel ti treba pomoć? Ne, sve cool, rekao, sam mi nađu neki drugi štek, kao. I on je kao, pa dobro, kao, okej. Okay. Spakujem taj šator, odem u centar Divčibara dole, u centar, ispred najveće bandere i tu zaspim. I sljedeća stena, ja tebra spavam ispod bandere na Divčibara, benzinska pumpa tu na 2 metra, ima svjetla sa svih strana, neko, to bre, to je kampovanje, bre, koja šuma crna si, lud, znaš, show. Jebeš prirodu. Ma jebeš prirodu, bre, pusti me toga, da me ode reka bjeda, jebota. I ja sam posle Divčibara krenuo na taru, jel? Na tari ima medvjeda, znamo svi da ih ima preko 60-70, imamo vukova. Ima šta ti treba, svega ima. Ima šta hoćeš, dolazim ti ja fino na taru, gledam tamo šumica, proplonak, brana, i ovako red ne onih uličnih svjetiljki. E, na brani spavam. I legao sam na branu i spavao na brani. Stvarno? Da, jer još nisam došao do tog momenta da zaspim sam u dubokoj šumi. To je stvarno nekako... Sad može ovako zvuči smiješno, ali neka proba nekom. Svaka čast onome koji je probao, ali da, u šumi u kojoj znaš da ima divljači, da skapiraš, evo te, koliko smo mi ljudi nejaki, naš. Mi smo u šumi, bre, kurtom, ništa, kako, što ko nama može išta? Mislim, šta mi možemo nekome? Ne možemo ništa, kapiraš. Doći, bre, divlja svinja će to odrati. Znači, mi da se skinemo goli, kad nemam ništa, nemam dlaki, nemaš kanđe, ne možeš zubima, ne možeš šakom udariti, mislim, možeš jedva. Da, u odnosu na životinje, tamo si ko vodeni balon. Ko vodeni balon, te probuši neko, kapiraš. I onda sam bio u fazonu,
Spiče do Čajniča, ništa, završila se ta turnija. Posle toga sam sa jednim... Sačekaj, nismo završili sa Čajnićem. Zato što mi je sad to strašno zanimljivo u odnosu na početak ovog razgovora, jer odjednom, kao što si rekao, ti postaješ onaj lik kog si sreo, da. Sada si bukvalno postao taj lik kog si sreo, jer si došao biciklom u Čajniće. Da je. Došao si tamo. Da. Ne, vidi, da, upravo si, vidi, da. Nisam o tome razmišljao, ali to je sad još šlag na torte na ovu moju priču. A da? A znam da ti si bukvalno došao na bicikli. Da, ja sam se jako dobro osjećao kad sam to uradio nekako. Kad sam ulazio u Čajniće, gledam tabla Čajniće, ja dolazim na bajsem, nekako... A nisi krenuo u Australiju? Da, a nisam krenuo u Australiju, ni u Austriju, nego sam krenuo u Čajniće i opet s druge strane, naš, ja dolazim sa sobom nekako, znaš, kao, ja nisam došao ja onako, nego sam došao s onim što ja volim i što radim u tom momentu, što mi je najbitnije, što sam ja u tom momentu nekako.